Ali ne, ovo je kamera. Mi svi imamo sve kamere. Ajde, izađu se, samo da završim nešto, molim. Ova se stidi stalno. Svi mi ovo prostor. Ajde, reci nešto lepo. Profesorka, može jedan intervju malo za maturant? Za galaksiju, profesorka. Ništa. Što se na kraju si? Profesorka, može jedan intervju za maturant? Priča, zauzet. Ovo je prevali amator, može, sam ti zašto dao motor? Da ti ima kadar! Alo, gdje je Đorđe? Ja ništa ne gleda Đorđe. Pa uključi kamera. Ajde, uključena je. Rodite, opet uvati, učiniti. Da me vratiš sad? Što je naravno? U kraju, dok je ti dao sam 300. Kad si dao me? A da kaj žurke? Nisam ja te pare vidio. Znači da nisi. Znači da nisi. Znači da nisi. I šta sad, sve ih snima? Da ti ostane za uzme. Znači da nisi. Sad snimaš mene. Nisam ja uzme. Ne snimaj mene. Gdje si staro? Buše. Gdje ja? Snimaj, gledaj, pa hoće, ono neće. Gazi nekoga snimlja, ovo je zanimljivo. Jesi snimio, ja izdravo. Hvala, možda, če. Ajde. Neko sad ću je 50 dinara da daćeš drugu vlađu. I javno da zabeležimo to i da zabeležimo to izličenje para. Evo ti 50. Ajde sad da vratiš vladu i da se radimo svi. Ajde svi da veselimo se. Znači vratiš pare i svi se veselimo. Hoćemo li? Ajde molim te, znači zbog tebe. Znači radimo 50. I svi smo srećni kao je i ti se kao vraćaš. Zubima krenu, ali nisam završio. Pori. A stvarno, 50 nema, tona je 50 nema. Stani priči. Molim te, vratiš 50 dinara. Ali nije moje nemoj presni da me vratim 50 dinara, molim te. Tu si Mirkore. Molim te, vratiš pare, molim te. A prestani da me snimaš. Ne mogu, ovo je da Toparsku galaksiju. Ne možeš, ajde. Za galaksiju. Please, vratiš mi pare. Štefi! Štefi! Nije moje. Samo vrati. A ne, ti moraš. Prijatelju. Štefi! Bajiću, daj mi tonsku! Ja, stani moj, samo jedno pitanje. Nemoj da snimaš. Evo, odgovori meni. Znači, dalje ti niko obećavam ja nešto. Samo jedno. Zašto? Zašto ti treba? Ali samo kaži, samo nam odgovori i završili smo cijelu priču. Zašto ti je trebalo pričati? Ne znam, beži. Kada ušli mi u kadar snimam reality show. Idi uzmi izgledati. Kaži molim. Lutko, stani. Lutko. Porniča. Reci nam slovo. Prestat ćemo kad nam kažeš zašto ti je trebalo 50 dinara. Zašto mi? Zašto? Samo reci zašto. Za taksi, za ovo, za ono. Za taksi! Za taksi! Za taksi! Za taksi! Ti stalno stitaš ovo veliko. Da. Nemoj da padnemo, samo molim te, nemoj da padnemo. Neće. Nije zbog mene, nego zbog kamere, znaš. Snimaj kameru samo. Snimaj. Znaš, ako padnemo silom kameru. Možda ja propreš ono napravi, čekaj, Debla, stavi kod Debla, stavi. Debla se napio. Vidi ga kakav je. Pija. Hoćeš kući da peglaš. Da porađeš. Debla, jesi dobro, Debla. Držim čelo, pa baci čelo. Debla, vidi prvo prsti mi snimalo. Snimala je.
Povraćaj se slobodno, ako će ti bude lakše. Ispekaj se slobodno. Ajde, lakše ti bude. Jo, jebaš ti majke. Aaa, vidi gola ima 69, kumiki isto koja. Koji smrad. Mišo, upali nam jedan photo session. Treba će ti ovo za 20 godina da vidiš. Treba će ti ovo, brat. Za 20 godina. Za 20 godina kad budeš gledao ovo, bit će ti 20 godina. Ajde, ovo. Mali u porno studiju. Ajde kod Maje, ajde kod Maje. Ajmo nizi puta, ajmo nizi. Idemo u kuhinju, silazi, pate, idemo. Silazi. Znači da me biješ što sam... Stani imamo, nemoj da nam smetaš samo, da napravimo topli. Prave topli! Pa čekaj, brene! Sam rukama. Pa, izborit ćete se. Da nahranimo djecu, glavu. Vi dobite bre da jedete. Ha, da vi profitirate, može? Ajde, da, toplo je ovamo, dobro. Da, još da ti dam. Ne mora. Gladan, Ko je gladan? Bacaj viz, bacaj! Ja sam opijen! A ne za me, ljubavi moja, нас в клубе Фиеста на автопаре Москва over here. Лохам здесь не место. Я из Москвы, brother. Наш Тимати now. Who the best? DJ Lee. Došla, pustite ga. Što dešava, ko vas bi? On nas dira. Nema će šov. Ja pratim dešavanje. Što se movaš sa Turcima? Što se movaš sa Turcima? Gdje si ti stavio ono Turčinu? Bogat. Na Kim Jong. Hoćeš da ideš da nisam da kupce piva? Aha, nastaje zapad. Oskar, smiješ gdje se kamere jedno molim? Profesorka Smešak. Smešak jedan kamera. Snimaj, ubije pogleda. Sada ja i Stevan Mokosavljević ulazimo u Bula i Maju. Dobar dan. Dobar dan. Može li da uđemo unutra? Može, izvolite. Hvala. Ne znamo kojim policijama. MTV Crib. Šta želiš? Što želiš? Ja Šta snimaš više, čoveče? Da napravimo sandvič, mi će doći. Maro, dođi ovo! Miće, tostiraj mi ovaj jedan, evo ti ga. Ali nas pravimo topli sandvič. Sta, ovako, kečap mares pa mi ga tostiraj. Stavljamo u Ko mikrotalac. jede? Uključujem Stevan Mukosavljević. Jel uključeno Steve? Padi ga. Padi ga. Idemo. Sad ga tostiramo. Idemo tost. Podigni tost. Uvolje, teško je dobiti. Rokni ga. Tu. Sačekat ćemo 2 minuta. 2 minuten, vi haben... Minuten, ich habe ihn gesagt, mit Idite, bre, Ajde, hoć malo. Ajde, dok bude gotov tost. dođi da je čistač ovdje da snimite, jer se izvolite. Bane, dođi vamo da snimaš ako pravim toplu sandvič. Ajde, okej. Snimaj me. Ajde. Hvala. Jesi snimilo da je gotovo? Ne, mora se vrati. Sad stavi ga ovdje. Samo kečap, babiću. Babiću. Šta mi treba? Samo kečap. Nema veze. Gdje su ove pečke žive? Jesu. Ne može sjede. Može obari peđu. Dobar. Sad majonez. Molim te pogledaj ovdje.